Spavamo ovde. Kaže, ne može zbog kamera, pa... Ma ne smije mnogo ljudi da zna. Pa dobro, mi smo naši. Mi moramo akciju da odradimo. I onda kad budemo odradili, mi ćemo naravno da... Dobro, ali recite mi neki, mi smo vaši. Šta? Neću mi sigurno reći neko. To je već propast. Dobro, ajde, verujem. U šoc po, pičke, viri! I onda... Da, vi ste treći. Da. Ali ste u usponu, to nisam stigao da kažem, kao treći čoporčić. Mm-hmm. Ali ste u ozbiljnom usponu. A mi moramo ozbiljno da razazimo. Moramo se držimo zajedno. A, moramo da ozbiljno Miki, razazimo. Miki, Bani, Bora, oni su... Padu. Blagom padu. Zato što sad ih sve više ljudi otkriva. Preokrenite u vašu korist. Šta god da radite. Radite da. Nešto najgore na svetu, samo preokrenite u vašu korist. Da. Na krušar. Da. Jer ako krenu i oni da vas kljucaju, da vas napadaju, ovi, znači, srušit će vas, sjebat će vas. Neće. Mamo se držimo. Probali su. Na ste priču. Ovo je opasni glava ovde ima, znaš. Samo da je ova, neće. Žikolica je otišla kući. Ali vi ste super. Dobar ste tim. Da. Ova budala. Da. Ti onako nja, a ova mozak operacije. Da. A reci mi, ovaj, ali za sve smo potrebne. Da. Znači, bukvalno ova, znaš, mislim, kako ima svoju... Ja, kao ja, ajde...